Poštovanje, damo naše. Dobro, ne dobacuj više, vi da snimamo. Pa nisam znao da vi ste protiv seksa, alo, devojke, i Srbije danas. Pa čime ćemo nego s telefonima? Čime mislite da radim? To smo samo mi. S telefonima, pa došli ste na finale. Ej, budala. Neko ne skoči neki realitet. Još nas i napadnite ako možete. Pa mislim, stvarno radimo svoj posao. E, tako treba da uradite, a ne da nas napadate. Ajde prema